I pozdrav svim ljudima, dobro došli u novi klip, a danas ćemo igrati Minecraft modom na preživljavanje. I pre nego što budemo nastavili s onim labirintom, morat ću popraviti svoj jadni armor, zato što... Da, poprilično oštećen koji ovaj nakovanj. Inače, da, prvo ću morati da skinem svoj armor. A napolju zavio neki vukovi, ali ne u Minecraftu, nego u stvarnom životu. Ok, prestali su da zavio, znači ja imam najluđe kućiće u komšiluku. Uglavnom, da, cena čaranja ovde je ogromna, znači ja svoj silk tap neću nikad moći da dobim zbog upravo ovakvih stvari. Da, toliko o silk taču, ne mogu da dobim čak ni ovo. Inače, ispeklo mi se ovo meso, ili dobio sam malo XP, ali to nije dovoljno. A uglje imam koliko hoćeš, ali očigledno ću ga morati imati, da, još više. Inače, sam tek sad provalio da onaj crni krevet što sam ja nosio sa sobom, to je zapravo bio krevet koji imam u kući, a sad ga nema. A napolju pada mrak. A što se tiče ovih malih fosila, to ja ne znam odakle su samo stvoreni, brate, nisam uopšte razmnožavao i... ne znam, brate, samo oni se, brate, tu stalno kolutaju. Tu se stalno motaju oko te farme, oko kokoški, a iako znaju da ne mogu da uđu unutra. To je jedna vrlo zanimljiva anomalija u ovom svetu. Ništa, idemo na starovodni način dobijanja XP-a. I onako imamo i prebrzi kristalni pijuk, samo što da nađem neograničen izvor uglja i to će biti, eto, to će biti neka vrsta XP farme. Može se reći da je to zapravo prirodna XP farma, jer uglja realno dosta ima. Mada ovde, onako, ima ga solidno, ali ima pećinu da sam vidio i više uglja. Ali, ja sad nisam u tim pećinama. Ali da, ipak, što se tiče uglja, ja stvarno moram da kopam svaki put kada ga vidim. Znači, ko dijamante, brate. I oniks. I zlato. Pa, ne, realno, gledam video što ostalo ovde. Ja jednostavno moram da dobijem, znači, taj XP, jer izgleda su sve skuplje i skuplje, sve skuplje i skuplje ove popravke ovih stvari koje sam već popravljao. To sam primetio, tako da XP farma mi je neophodna. Tačnije, auto XP farma zapravo. Ok, našao sam neki novi dungeon, znači ovdje imamo statistik s toga, se srećem. Pa oko ovako, ajde to da uzmemo ovo. Drugog mesa mi je dosta, luk, pa on realno ne treba mi običan luk, treba mi baklje, kuvani bakalar. Ove stvari, ako mi neka budu zatrebale, mogu se vratiti po njih, tako da nije sada, nije mi ni hitno, ni bitno. I ovdje imamo peć koja je prazna, ali kao nešto se peče, ali ne kapiram baš. I da, imamo ovaj kao recept za ovu peć. A sada opet idemo u Roguelike Dungeons, znači to neki novi, iako ima neki koji još nisam do kraja, neki, mislim, nijedan nisam do kraja istražio. Možda onaj tamo vatreni, ono, sveća se da sam jednom snimao, to bilo baš duboko, onako. Ali da, ovde ću zapravo da idem samo zbog ovog, zbog ovih spawnera, da bi našao XP. I da bi, mislim ono, realno, da bi ubio te mobove koji izlaze iz tih spawnera. Znači, sada, samo ubijenje. Inače, kad kažem samo ubijenje, ne mislim da sam ubistvo, nego samo ubijenje. Inače, ovdje imamo glowstone. Imamo i ovde svašta nešto, ali da, uglavnom nisam sad video glowstone ovde. Onda za čarobnu knjigu 13.1, zašto to pretila ja? Ma znam da ovde, znam sam da ovde nisu ništa specijalne ove stvari. Znači, a bilo bi jako lepo da nađem svileni dodir. Znaš ti koliko bi to bilo dobro. Ali jebi ga, jednostavno realnost je surova. Inače, kad sam kopao amber dva puta za redom sam dobio ovaj preserved curiosity, njega ću sad da iskoristim da dobijem logično taj curiosity. Znači ovako, you will gain some knowledge, znači dva puta za redom, da. I da, to sam, znači, dobro, ajde kost ću da uzmem. Inače, te kosti, vratno dobija, te kosti što imam kući dosta, vratno sam ih dobio iz ovog, kako se zove, upravo ovog Roguelike Dungeons. A ovdje imamo jedan dead end. I imamo neki ugalj, mada opet, da, ja očajnički uzimam ovaj ugalj da bi dobio XP. Znači, sve što mi daje XP, ja ću tu da iskopam, bukvalno. Ajde, ovaj ugalj ovde. Inače, kući sam napravio dva nova česta, jedan je specifično samo za ugalj, zato što uglja, brate, najviše ima. Jer, ono, to je zbog XP-a, naravno, najviše. Znači, jednostavno, ne kopam ga samo iz razloga... Zapravo, sad da ne kopam iz razloga da bi nešto pekao, zato što ja imam, brate, koliko hoćeš uglja kući, ali...
kopam ga zbog XP-a, sad, realno, to je realnost. A što se tiče ovih pauka, morat ću da ih ubijem da bi dobio XP. E sad ovde, ajde samo jednu ovakvu baku ću stavim. Opa, jo, vidiš šta je ovo, spawner beba zombija, to sa armorim, a ne, ovo je bila slučajnost. Vrlo zanimljiva slučajnost, što ne možda ne snađe neka dobra slučajnost. Ajde ovo ću da ih, ovdje ću da obradim. Čekaj, šta je ova snaga 1, produktivnost 1, imamo dijamantsku sekiru sa produktivnosti 1, dobro, zanimljivo. Ajde ovo da uzmem, ovo mjesto ću stavim ovdje, znači ne treba. U kući nakon je dosta tog trulog mjesa, brate, ne znam. Sad ako budem morao da ga bacim, neće mi biti uopšte žao. Šta je ovo, brzina, ha, čuo mi se da otrva. Crni štit, a bele boje, pazi ovo, ja ne znam koja je fora. Ovo mora da je neka šala, brate, znači, evo je snaga 1 i to isto mora da je neka šala, jer ja samo dobijem neke, ono, bedne knjige, ne mogu nikako da dobijem nešto vredno, brate. Dobro, ajde, dobio sam ovo, ali ja mislim na knjige ovako, vredne knjige, to nisam dobio. A pazio da stavio sam jednu baklju i mi je spawnuju se pauci, nekad kad... vidio, čim sam ju uklonio, dva su se spawnovali. Znači, ali nekad bude negde, znači, staviš... Ne znam ja, skoro sve ogradiš sa bakljama i opet se spawnu, ili sve ogradiš u potpunosti. Jednostavno nema prava. Ne znam koja se logika krije iza tih spawnera, i dalje su mi nekako onako nejasni. Mislim, nisu mi u potpunosti jasni, nije da ja uopšte ne razumem. Znam ja šta su. E sad, ja sam ovo ogradio, tako da ići ću sad negde drugde da nađem još nešto, znači još neke spawnere, ono... I eventualno još neke vredne stvari, vidjet ćemo šta ću sad da dobijem. I ja vidi ovo, sad imamo ovde ove neke rupe, znači gde su rudnici, imamo creepere koji izlaze iz njih. Znači, ajde njih da ubijem, i njih može se dobiti XP, realno, i od ubijenja mogu, ali opet, znaš, što više fajta, to više rizik. U onom, na primjer, u onom labirintu, nekako bila, ne nekako bila napeta situacija. I ovdje će da bude, zato što imamo skeletona koji je udaljen. A ja nemam nameru da se borim s njim, ali zato on ima nameru da se bori sa mnom. Čekaj, ovdje iskopam i da stavim ovdje baklju, inače imamo ovo sveće što raste na kamenju. To valjda samo, da, samo na kamenju možda izraste. Ok, ovu vodu da zaustavim i da vidim šta se ovdje dole nalazi. Ovdje je vjerojatno opet neki dungeon tu. Znači, dobro, ovdje sam završio sa ovim djelom. Ok, ovdje sam ovo blokirao, ajde vidimo šta imamo ovdje, šta vas za čanak je. To je to, svileni dodir, to je to. Evo ga, napokon, jo, hvala mi te Bože, napokon sam ga našao. Dobre, znači, ja ne mogu da vam pišem, znači, kakav je osjećaj. Napokon sam našao knjigu koju sam toliko tražio. Znači, ja mislim, skoro ceo serijal sam tražio, bukvalo. Brate, uspeo sam da je nađem. Znači, sad ovo mora se vratiti, zapravo, pa da, mora se vratiti kući da bi začarao, zapravo, ne, bilo koji pijuk, znači, koji ima. E sad, bilo bi fora da nađem neki pijuk koji, na primjer, već ima svileni dodir tamo negdje koji sam našao ovdje, ali nisam gledao koje enchantmente ima. To bi tu bila, znači, bilo bi urnebesno. I onda bi bila fora kao, zašto sam se koji moj toliko trudio, vrati. Tako da, ovaj dungeon, nemam pojma kad ću da istražim, pa mislim, znam kad ću zapravo, pošto mi ovo izgleda najbliži dungeon. Istražit ću ga čim budem začarao neki pickaxe, znači neki gvozdeni, ne mora mi da bude dijamantski. Bukvalno samo da trajem malo duže i da ono, može da iskopa spawnere, bukvalno mi samo za to treba. E, aj sad doma da začaram ovo, jer nemam strpljenja više, znači... Uzbuđen sam, napokon sam uspio da dobijem svileni dodir. Samo što ja sad moram naravno da idem tamo da pokupim one spawner, ali to će bude mačin kašalj, jer spawner ima koliko hoćeš u ovom svetu. Mnogo, mislim, zato što je ovo modovani Minecraft. Zahvaljujući Roguelike Dungeonsima i Twilight Forestu i tako to. Jer, realno, u običnom Minecraftu spawneri su stvarno bili manji, makar su bili retkost, ali ovdje uopšte nisu retkost. Evo nas, napokon u Roguelike Dungeonsu. Sad, dobro, ovaj zombi njega nije spawnao spawner, on se sam spawnovao, ali nije ni bitno. Jer ono što jeste bitno je da ću napokon sada da dobijem svoj prvi spawner. Valjda. Ne, neću! A zašto neću? Okej, verovali li ne, iz nekog razloga više ne može da se dobije spawner pomoću silk toucha.
A toliko sam očajnički htio taj XP, htio sam da dobijem i tu farmu, sve to lepo, ali očigledno da je tako nešto nemoguće. Ali ja znam kad sam igrao Minecraft u prošlosti da sam uspio sa silom tačom da uzmem spawner, znači vidio sam svojim sobstvenim očima i svim ostalim delovima tela. Pa znaš šta, ja ću onda ovde da stavim lepo XP farmu, znači neće, onda će bude više auto XP farma, ništa, ja ću ovde, brate, ovde ću počnem da je pravim, boli me kurac više, ja ne mogu, znači ovo je previše. Jebem ti modove i sve, ne znam šta je uspjelo da ujebe ovo, ali ne, stvarno sam i na internetu našao da ne može uopšte kao da se dobije, znači kao, ubeđujte brate da nema, čak mi se silo tačom sad ne može kao, uopšte, čak nisam mogu da nađem da ništa je uvezano za ono kao da je u prošlosti moglo, jer ja znam da je moglo, ja sam uspio to da uradim, ali ne znam kako sad ovde ne može, mislim, vjerojatno je neki mod u pitanju ili možda čak i verzija, zato što ko zna možda u nekim starim, baš ono starim verzijama. Mogu, ali sad ne može, ali baš me briga, ja ću ovdje da napravim XP farm, to jest auto XP farm. I morat ću više da ih napravim, jer su spawneri razdvojeni. Kako mi je, brate, umrla sreća, znači, u sekundi, brate. A ja sam umro iznutra. Ništa, ajde ja lepo da napravim farmu kaktusa ovde negde, znači imam 4 kaktusa, ali nema veze. Znači, kako beš kaktus ide ovako? Ne može jedan pored drugog, da, to znam. Znači, okej, nešto ovako možda može da bude, ne znam, vidjet ćemo. Što sam ovde stavio pesak, iskreno nemam pojma. Zapravo ne znam ni što sam ovako ovo stavio. Nek za sada ovo budete neki prototip ove farme, valjda će da raste ovaj kaktus, valjda ću tome makar da budem uspešan, nadam se. Jer i dalje ne mogu da prebolim činjenicu da više ne može, znači silk touch da se dobije u survivalu. Mislim, ja nigde nisam našao ništa mislim za to da je uopšte mogao da se dobije u prošlosti. Ja stvarno, ja znam da sam uspio to da uradim. Znači to sam radio, imao sam, nisam sanjao uopšte, znam da sam to uspio da uradim. Da dobijem spawner, znači ono u survivalu. A samo dobijem tutoriale tamo u rezultatima kako u kreativu da dobijem. Evo je lokvanje ovdje da postavim ovako. Okej, verovali li ne, ovo je sada sljedeći dan u stvarnom životu, znači ne u Minecraftu. Inače, izrasao onaj kaktus napokon. E sad ovaj ću da uzmem zato što želim da... Da, dobro, nije pao na ovo, da. Inače, moram paziti tu, mora da se približim nekako kaktusu kad tu uzimam, jer možda pane na kaktus. Pa da se samo uništi. E sad, put do te auto XP farme je toliko strmovit, znači brdovit i sve tako nekako nepristupačan, tako da ću ja napraviti ove ploče od kaldrame, imam skoro 2 steka, imam još ovo kamenje mi ostalo. Znači, tu je kao onom pravcu, sve ćete vidimo, evo, journey map kaže da je to to. Znači, morat ću napraviti put. E sad, ovo neće biti mi malo lako, mislim, ajde ovo postavljanje ovih kao stepenica, donekle oći, inače dobio sam jabuku prvi put kad sam uništio list. Ja mislim da mi to do sad nije desilo. Obično one same ispadne. Ali svakako težak deo će tek da dođe, a to je kopanje kroz ove planine. Mislim, nije to nešto nemoguće, ali jednostavno... Okej, verovali ne, napokon sam završio. Znači, iza kamere ovo je trebalo poprilično dugo. I u rancu ne želite da znate šta mi se sve nalazi. Ako želite, evo da vidite šta sam za sve pokupio. Znači, kamenje, biljke i sve živo. I kopao sam kroz planine, naravno, i to 2 puta, ja mislim. E sad, imam ovde neke prepreke, naravno, znači koje ću morati da pucam. Neću da se približavam jer nisam budala. Da, upravo tako. Znači, evo, dobio sam 20 nivo XP. Čak i promašio sam. Čekajte, napravim ove znakove da se ne bi gubio više. Auto XP farm. Znači, gotovo. I onda ovako ovde stavim znak. Okej, evo, podsjetio sam se tamo, idi sam stavio, da bi išao tamo, logično. Ja, ali sam se sjebao ovo sa onim palcima, to inače nisam jedan da sam počeo. Jebi ga, morat ću strelice da promenim samo. A viš kako su preko put? Sad sam ga prepravio. Znači, to je to. I sad neću više se gubim. Znači, evo, ovo može se vidi inače, ali oni ne mogu da izađu, znači. I neće se spawnuju van ovde, valjda neće, mislim, ne bi trebalo. A inače, ono što meni preostaje ovde da uradim je... Da, vidim šta nije u redu. A da, ovo nije u redu. Znači, da postavim kaktus. Zašto ne mogu? Ništa, ajde ovo ovde da postavim, ne znam šta se dešava, zašto neće kaktus? Možda ovo treba da uradim. Da, to je to. Znači, sada će sve biti u redu. Inače, valjda XP ne može da bude uništen ako pane na kaktus. Ali što se tiče zombija, oni... Pa, oni mogu da budu uništeni. Znači, sad samo treba da padaju. Samo.
Valjda reći ovdje se uvuče neki creeper pa da mi eksplodira ili tako nešto. Nadam se da neće, ili da se spawnuje tamo, ne znam ja. Ali da, uglavnom sklonio sam baklje, a sad se jedno da se spawnuje, skoro su uopšte ne spawnuje. A kad se stavio baklje, dešavalo se i tada da se spawnuje. A i bez njih se dešavalo, tipa ono, da su spawnjeno pet njih odjednom, a sada, sad odjednom kao da se isključio spawnje. Redko se vidio ovoliko uglja na jednom mjestu. Brate, šta sam ja, ja mislim, ovo, nemoguće sam tačno jedan stack iskopao, brate. Da li moguće sam stvarno jedan, tačno jedan stack. Okej, iz nekog razloga ne dobijem nikakav XP, nego samo ove dropove. Ako će ovo da bude auto drop farma, onda sam se zajebao žešće. Ne seri, brate, zašto ne dropu XP, jebote? Pa ništa, onda znači za džabe sam se mučio za ovaj kaktus. Mislim se nešto mnogo mučio, ali nema veze. Znači ovo će bude XP farma, ne auto XP farma. Tako da, jebi ga. Ok, ajde, ovdje sam ovo zatvorio, ne ulazi toliko više svetlost, to je skoro da uopšte ne ulazi. Tamo na plafonu se malo vidi, ali to je to, moći će oni da se spawnuju sad. I ovo sa strane da zatvorim isto. E, tako, sada kad sam to uradio, realno mogu i ovo da stvorim. E, sad na scenu napokon stupa ovaj Onyx Sword koji više ne koristim, znači mogu bi to da iskoristim, pošto realno dosta ću da koristim ovo. A onako su i bespomoćni protiv mene, tako da ono, mogu realno i kamen i mač da koristim, ali ajde, kad već imam slabije oružje od ovoga, što da ne. Koje je ujedno i jako zapravo, nije slabo uopšte. A njihov spojni raid iz nekog razloga nepostojeći. A zašto nepostojeći, ja stvarno ne znam. Znači oni uopšte neće nije se spawnuju sad. A evo sad oće. A šta izgleda, mora da budem tu da bi se oni spawnili, ne znam ja, ko fora. Da li mora da se približe da bi se oni spawnili, nekim ne kapiram. Ovo neka nova pravila, ja stvarno ne mogu da shvatim koja fora. Ali evo ih, tu. Tu su oni. Znači ima ih. Ima ih i dobijam ovaj XP, ali ujedno dobijam mnogo više ovih bespotrebnih stvari koje... A dobro, nisu toliko bespotrebni, imaju neke ove aure koje mogu da koristim za neke viske stale. U onoj Towncraft Alchemy. Hej ti ovo, oni se spawnili kad sam ja tu. I pored toga se spawnili na ovo sranje. A ovo je stvarno, znači, ja ne znam, ovo je stvarno žalost. A neki ne mogu čak ni da upanu ovu rupu, tako da ću morati da popravim ovu farmu. Ali pre toga, dobro, nije tako loš, ajde, auto, XP, farma. Mislim, realno, kad pogledaš, ajde, sve kad je automatizovano možda i dosadno, realno. Kad radiš nešto je zanimljivije. Mislim, kad radiš sam, i to. Vidio sam da neki uzmu pa stave ovo, ovaj slab. Valjda će to da ih zaustavi, nemam pojma, mislim da zaustavi njihovo spawnovanje. Na spawner. A je onaj jedan što nije mogao da upane, to svakako će neki da ga eventualno poguraju na dole. I na kraju će svi da popade tu. A i svakako, ako mi ne vide, oni će samo da miruju i onda će da padaju dole. Mada nešto mi nekako, znaš, nije to jer ne spawnu se nešto mnogo. Sad sam stavio difficulty inače na teško, tako da ne znam da će spawn rate da bude veći ili što. Mada ja imam osjećaj da, to jest ne da imam osjećaj, nego se to stvarno dešava. Da se oni spawnuju tek kad ja odem ovde gore. Znači, bukvalno tada se oni spawnuju, a čim odem dole, ništa se ne dešava. A dešavalo se da u daljini vidim, naprimjer, mogu ovako svoje daljine čak da se spawnuju, ali ovde iz nekog razloga mora da se približi, što je stvarno retardirano. Znači, jednom nije otkuda pojavljuju se nova pravila u Minecraft, koja do sad nikad nisu postojala, kao za one i silk touch. I ove bebe zombi, da, i oni mogu da se spawnuju. Ali, sad, ja bi tu trebalo da stavim ove slabove, kad ih već imam. Čak sam dobio i lopatu, inače ona prošla mi je, što je bilo začarana i pukla. Izgleda da farma treba da bude dublja, tj. Ovo treba da bude dublja, ali ovi će valjda crknut full damage. Inače, dobio sam, našao sam ovaj, kako zove, adamantium, njega 100 godina nisam vidio, brate. Okej, sad sam kopao malo i dublje nego što sam trebao. I dalje isti problem, znači ja kad odem gore oni se spawnuju, a ovako kad se udaljim neće. A kao treba obrnuto, da budem nekako previše, kao previše, malo, mislim ne previše daleko, ali da, treba u suštini da, kako da objasnim, da držim tu neku distancu, mada opet ni to ne funkcioniše, jer ko mene ništa ne funkcioniše kako treba, jer mislim sve ovo moglo da bude kompletni neuspeh, ali nije kompletni, nego je onako delimični neuspeh, ali nekako ću valjda uspjeti ovo da popravim, a da pobojim ovog glasa, možete primetiti da se baš i ne nadam toliko, ali da, svakako ovo je bilo bolno, tako da ja mislim da bi to bilo to što se tiče ovog videa i vidimo se uskoro. Ćao!